Trenutno se nalazimo u Rijeci. Lijepo nam je, bili smo u Sloveniji na festivalu. I hoću ovo da zabilježim kao neku uspomenu. A da maši? Ne, snimit ću vas sve. Ovo je Kikan. Mi smo sad u Rijeci, ne govorite ništa djeci. Mi se malo hladimo. Ovako, ponavljajte kontakt. Da molim, kontakt. Ovako, ponavljajte kontakt. Hoćeš da kažemo mi nešto za Majdu? Da kažemo mi nešto mjesto Majdu. Hvala. Inače, Majda Plavuša. Ne trebamo ništa pričati o Plavušama. Sama kaže. Krije pupak. Šte? Krije pupak. Ja ne moram to snim da krije pupak, pošto ništa neće da kaže za... Ne, ja u svom pupku čuvam dodatno. Ne, ja ba, kad izgori malo pa iz pupka izgledimo se. Jasko, snimamo za uspomen. Sve vas volim, Irina najljepša. Ne, ne da Bog da te ovo cura. Ovo ću staviti na YouTube, samo da znam. Najviše kad ozdraviš, kad si zdrava, jedna, puna, osta. Kad prca ozdravlja. Prca ozdravlja. Sviješno šta ti imaš da kažeš? Ja se pridružujem. Pridružujem se čestitka. Ovo kolegi zadaću sve za ovo. Ti niko ne povjerovo. Sa zdravlja. Oda malo tam dani da i njih snimim na plaži. Ne možemo ostaviti na YouTube puši. Hvala da nastavi sad. Ivana, snimam jedan klip za uspomenu nama svima, mahni nam. Jel' ti lijepo? Da. Puno? Da, da. Gdje nam je Andreja? Vodi. Moram da je nađem, da i nju snimim. Andreja. Andreja, snimam za uspomenu nama svima. Jel ti lijepo Rijec? Kako ti je bilo u Sloveniji? Prelijepo, sinoć najbolje. A nije ti do sad bilo sa mnom u sobi lijepo? Ja, to si ti rekla. Eto, to je bilo sve. To je od nas uspomena. U stvari, od nas za nas. Ja, od nas za nas. Eto, čao.